imaš mlad tim, interesantan tim, koji trči, koji se bori. U prvom poluvremenu ste mogli da primite više golova, tu je iskusni Stefanović završio posao. U nastavku ste imali jedan period, sad govorimo vama, jedan period dobre igre, gde ste zapretili, smanjili na 2:1 i da nije Ristov dao ovaj evrogol, plus onaj drugi, 2 evrogola smo videli, možda bi bilo do kraja i neizvesto. Čestitam, Brzi Brod je ekipa iz malog mesta. Ti si dečko celog života u futbolu, bio u Radničkom, bio u inostranstvu i sad si uzeo jedan mali klub od koga polako praviš ekipu. Prvo da čestitam... Prvo te znam kakav si temperament, znam ljuci malo što sam prošli put rekao autobus, ali tako sam mislio, ja uvek kažem ono što mislim. Međutim, Brzi Brod ne zaslužuje ovu poziciju koju je sad. Gde ste se to... Prvo da čestitam ekipi Radničkog iz Pirota na... Znam da voliš Radnički. Znači, ja volim Radnički Pirot, Radnički Pirot je meni u srcu. Međutim, ja sam uvek za klub koji treniram i borim se da ostvari što bolje rezultate. Radnički je bio ljubav i tvog oca, tako da... Sad, Radnički, kao Radnički, mi smo imali sasvim nameru drugačiji pristup utakmici nego kad je bila ta kup utakmica. Videlo se, otvorenije, znači, ruku na srcu. Krenuli smo da igramo otvorenije, želeli smo da damo dobar pressing, da ometamo igru Radničkog, što smo donekle uspeli. U prvom poluvremenu nisam zadovoljan na način na koji smo to odradili, tako da sam rotirao neke igrače u drugom poluvremenu, gde je izašla sasvim drugačija ekipa koja je bila mnogo agresivnija, mnogo pogledaj, uzdini. Ovo mi se sveđa, pogledaj, Brzi Brod, malo mesto, a deluje futbolski, deluje organizacijalno. Ja onda ću morati da odgovorim na tvoje pitanje, ono kad si mi postavio da posebno sastavio sam došao u ekipu Brzi Brod. Mislim da su tamo isto uslovi fenomenalni za treniranje, za rad. Ja se divim njima, da. Mladi momci su, također i ljudi koji rade u Brzom Brodu su isto mladi, željni su da pokažu tom mestu da mogu da održe klub u Srpskoj ligi i zbog toga sam se prihvatio. Sigurno da sadašnja pozicija je jedan bod posle 4 utakmice, ali uz napomenu da smo imali 3 gostovanja i to veoma teška gostovanja, da smo imali 3 gostovanja, tako da mi nismo apsolutno zadovoljni, mogli smo da imamo i više bodova, međutim gledat ćemo da izvlačimo pouke i da u narednim utakmicama igramo i za te bodove, jer je svaka utakmica ovde u ovoj srpskoj ligi neizvesna, svako može da pobedi i to ni ja se odlučuje. Da, čestitam. Idemo dalje. Pa one, isto moram da kažem da su ovi golovi koji su postignuti, koji je Radnički Pirot koji je dao, znači evrogolovi, to se retko viđe na prvoligaškim terenima. Kaže Bukari, ovo je bilo bolje nego Bukari. Znači, stvarno, nemam ja zamerke ni na suđenje, ni ništa, malo je bilo domaćinski, ali to je obočenje. Uslovi, pogledaj, fenomenalni, korektna igra, nema nikakve pretnje. Ja gledam ove tvoje navijače, pa zamišljam, pored aut linije, kako li se tamo u Brzom Brodu ponaša. Ništa. Ovde je sve na nivou. Razumi, ti to bar znaš, tvoj otac je bio ovde. Ovde ko dođe, on uživa kad igra futbol. I ne fali mu dlaka s glave. Slažem se. Nije moj da komentarista suđenje, nisam rekao da je u granicama fair i korektno. Da si mi živ i zdrav, samo napis.